Magnezijum Magnetrans je svima nama potreban. Moje grčeve od hodanja Magnetrans svaki dan sprečava. Ja ga uzimam da bih uvek imao više energije. Meni Magnetrans svakodnevno pomaže protiv napetosti i glavobolje. A meni je taman za zdravlje srca. Za sve nas, idealna dnevna doza magnezijuma u samo jednoj kesici. Koristan, ukusan, uzima se bez vode. Magnetrans, taman za bolji dan. Hemofarm.